Ćao, vi pratite još jedno izdanje emisije Majk na televiziji Kopernikus. Danas smo imali izuzetnu čast da pričamo sa Markom Vidojkovićem, autorom dela Kandže, Bog ti pomogao, Sve crvenkape su iste, Pikavci na plaži i tako dalje. Njegov roman Kandže je od oktobra 2004. sve do maja 2005. doživeo pet izdanja. Bio je pevač punk sastava On The Run. Njegovi romani su prevođeni na engleski, nemački i slovenački jezik. Bio je izvršni urednik magazina Playboy, zatim je bio glavni odgovorni urednik časopisa Maxim, a danas radi kao zamenik urednika Playboya. Mi smo malo ćaskali sa njim i sledi jedan veoma interesantan i neobičan razgovor. Kako si dobio inspiraciju da počneš da pišeš? Koja ti je bila inspiracija tačno? Ah, što je dobro kada čovjek mlad poludi, to je stvarno, to stvarno bi trebalo da pratiš taj, ko znam gde ćemo te gledati kroz par godina, ako pratiš taj moj stav. Ali evo mene gledamo sad na Kopernikusu posle ovoliko godina. Bitno da čovjek u stvari, da bi uopšte pokušao nešto tako da radi, bitno je u stvari da prvo prsneš. Da prsneš do te mere da ti treba nekakav ventil koji nije gledanje farme i koji nije slušanje omiljene muzike i koji nije šetnja oko bloka i koji nisu dve švalerke i koji nije 150 poruka ona SMS-om, nego nešto što stvarno može da te izbavi iz stranja u kome si se našao, kako se svako nađe tamo. U stvari sad smo rekli su mi da ne psujem, ali ja izgleda to... I sad će opet bude, evo ga, cao dobar je, ali puno psuje. I to je isto me prati da godine, ma nemoj ovo se da, stavit ću ti bipove. Preko ovih delova koji nisu psovke. Nego izgubio sam, samo šta sam ne pitala. Koja ti je bila inspiracija da počneš da pišeš možda neka devojka, neki događaj u tvom životu? Konkretno je u stvari sam vidio svoju bivšu prvu ribu sa novim tipom i to stvarno, čak sam i pisao o tome u nekim knjigama. U stvari dopustiš sebi da ti se desi sve najgore u životu i onda napišeš to i ako napišeš dobro onda si se u stvari izvukao i da otvorio si sebi vrata da ti se još mnogo toga loše gde si još u životu, razumiješ? Još mnogo toga najgoreg da bi mogao još da pišeš o tome. To zvuči kao bedno opravdanje da se kao prave sranje u životu, ali mislim ne znam šta je život ako nije smišljen da ga živiš onako punim gasom i ako ti se već otvore ta vrata onda to treba nagaziti. I eto tako kao postoji pisac. To nisam ovako glupo ispričao, ali to ni ne može u stvari da se priča da ne zvuči glupo, jer sve što napišeš zvuči mnogo bolje od onoga što bi rekao tome kako si počeo da pišeš. Znači ti u suštini negativno osjećanje stavljaš na papir, da li stavljaš nekad pozitivno osjećanje? Ja nisam sklon tome da umjetnička dela posmatram kroz prizmu recimo negativno. Uvijek se sad kao napominje kao on je besan, pa on je ovo, pa on je ono, pa... U suštini mislim da su negativne osjećanja ono što nas prati kroz veći deo života, na 90% života. 10% života i to ako smo srećni imat ćemo neke lepe uspomene, lepe osjećanje, bit će nam do jaja. Ali mislim da je i uloga umetnika da ljudima koji su isti kao i ti umetnici, samo eto nisu imali tu sreću da imaju talenat za pisanje, malo pomognu da to prožive. E sad, ja stvarno volim kada stvari imaju balans. Tako da ako pišemo kao smrdljivom životu koji se živi u Srbiji, ili bilo gde na planeti, mislim da generalno život ljudskog bića nije koliko god bio konformistički, uopšte nije srećan u ovom trenutku, kao najveće planetarne štetočine. Zapravo mora to da se ofarba nekim humorom. Kod mene je ono vedro što prožima ono moje knjige, ako se desi neki lep događaj sutra, ono na sledećoj strani može da se neki desi neki 20 puta gori. Tako da ako ćemo tako, posle dve strane bismo imali dva lepa i ostatak grozomornih ono stvari u knjizi. Ali ako se opustiš i zajebavaš se sa stvarima koje te u stvari muče, onda u stvari dobiješ taj balans koji je i tipičan za ovo podneblje u stvari, a to je sprdanje sa svime što ti se dešava, pa čak i sa najodvratnijim i najgorim stvarima. Fora tome pre pisanja nisam kako bih rekao, bio ostvaren do kraja. Znači, kada studiraš fakultet koji se baš i ne studira i kad živiš u toj zemlji tada, onako nekako sam taj fazon života, ono neki u kojem smo svi živjeli ono dobrih jedno 6-7 godina, kao mi se borimo protiv Miloševića i to je sad kao jedina svrha naših života. Ceo taj fazon u stvari te dosta odvoji od onoga šta bi ti u stvari želeo da budeš. Ti kao da nemaš neki normalan život. U onoj zemlji nisi ni mogao da ga imaš. Znači, u onoj zemlji si mogao samo da sanjaš da će mu jednom i njima doći neki kraj, da bi ti mogao da radiš nešto normalno. Onda kada dođeš do toga da
pišeš 4, 5, 6 romana o životu pre, o životu sad, o životu ko zna kakvom i počinješ u stvari jedan potpuno novi život svojom potpuno novom karijerom. I onda se usložnjavaš, jebi ga, onda jedno postaješ i novinar, jedno postaješ i urednik. Đavola bi ja bio urednik u Playboyu da nisam napisao kanče konkretno. Znači jednostavno moraš negde da uspeš i moraš paralelno da grizeš i u suštini nema druge. Samo vrate, ne očekuješ da ti bilo ko pomogne i gledaš da radiš iza džabe ako treba. I gledaš da znaš šta radiš i da neko primeti, brate, da je to kvalitetno. Ja sam se samo time rukovodio i stigao sam do ovde. Kako je biti urednik Playboya? Pa Playboy je jedan onako najanarhičnijih i najanticrkvenijih i ne znam ja kakvih sve, ali možda najliberalnijih brendova na svetu. To ti je vizija jednog jedinog čoveka koja je na fazom može mi se, a opet ništa niko nikog ne tera, to je samo njegova genijalni naum i genijalna ideja kako jedan muškarac gleda na svet oko sebe. Tako da raditi kao neki produžetak srpski, doduše istočno-europski, takve neke ideje, to je stvarno super. Jer mislim da ovde muškarcima treba negde malo podsjećanje šta je biti pravi muškarac. U tebi pravi muškarac se ogleda u Playboyu. Pravi muškarac treba da se ogleda u Hugh Hefneru, u stvari, zato što je on jedan paradoks pravog muškarca. To je čovjek koji je zaradio sa svoje 43 godine, krajem 60-ih, sobstveni putnički avion, da bih letao iz svog menšina u Chicago i u svoj menšin u LA, s gomilom plavih riba koje služe piće, tu i svi uživaju i svi se smeju. To je poruka muškarcima, koja je poruka ženama? To je upravo poruka i ženama. Znači, muškarci, žene ne mogu na silu i tamo gde to nisu da budu jednaki. Žene su mnogo naprednije i mnogo dominantnije u nekim stvarima, muškarci u nekim drugim. Muškarci su u krajnjoj liniji i fizički dominantni, tako da su tu žene u nekoj gadnoj poziciji od svojim rođenjem. Jednostavno, ta dva pola su dovoljno različita da oni unutar sebe moraju da nađu, brate, gde je tu kvalitetan i gde kvalitetna žena sve može da bude. Koji su ti planovi za budućnost? Prvi plan u ovom trenutku mi je da što pre zalečim ovaj žulj na prstu, jer sam od mojih drugova Akija i Duleta dobio ganc novi banes basa za rođendan i u suštini sad imam jednu veliku obavezu i prema njima i prema tom poklonu i prema basu da naučim da ga sviram što je pre moguće pa da se onda i aktiviramo u nekom smislu. Ali sad ne bih da ne baksuziram, ali u stvari ono kao imam rehabilitacijonu igračku, to je bas gitara. Druga stvar koja se dešava u ovom mesecu to je predstava Ples Sidney Demona u Dadovu koja je bila 1. oktobra. 20. oktobra je drugo igranje u ovom mesecu i bit će do kraja godine sigurno još nekoliko, mislim, ona se daje do kraja sezone. Stvarno bi preporučio ljudima, naročito onima koji su čitali moju knjigu Ples Sidney Demona, da odu da vide, zato što je to neverovatan primjer kako umetničko delo može da iznedi drugo umetničko delo i da prosto postoje dva paralelna i da ne mogu da te smore ni jedno ni drugo, čak ni da se ono kose međusobno. I na kraju imamo sam knjiga kraja meseca i u suštini mislim da ću ga provesti tako što ću svaki dan, s obzirom da nemam novo izdanje ove godine, ali imam dosta starih knjiga, najverovatnije ću svako popodne provesti po jedno dva sata tamo, pa ako neko hoće da mi se potpiše knjige ili da se slikam ili da časkamo sine, to je lek za dušu koji čim se završi meni dođe se roka. Koju bi ti knjigu izdvojio možda, od svih tvojih knjiga koje si napisao, koju bi ti izdvojio, koja se najviše poistovećuje sa tobom? A u svakoj se poistovećuješ, ali koja ti je najdraža? Ovom priliku ću reći, pa svaki dan mi je druga, danas mi je konkretno najdraža, za ovaj moj drug. A svaki dan, sutra će ko zna što, mislim da će sutra pikaci na plaži. Želeo si da ti se nešto lepo desi odmah, tako se zove tvoja poslednja knjiga. Da li ti se želja ispunila? Ne znam, izgleda da je odmah vrlo relativan pojam, jer mi se nekoliko jako lepih stvari desilo u proteklih godina dana kada je izašla ta knjiga, ali sam jedna ili bila odmah. A nekako na neki način sve su bile u pravom trenutku. To bi bilo sve što smo vam pripremili za danas, dragi gledalci. Sutra ćete imati priliku da vidite veoma interesantne priloge u emisiji Mike. Ja sam Lidija Živolj i zahvaljujemo se frizerskom salonu Loknica. Ćao!
salon Loknica kod Beogradske arene, muško-ženski frizer, nadogradnja kose, manikir, pedikir. Loknica inspiriše promene.